Zašto ja uvek govorim da je san jedan od najbitnijih faktora kada pričamo o gubitku masnih naslaga? Vi morate da shvatite da je vaše telo jedna izuzetno primitivna, ali jako pametna mašina. Vi kada nemate dovoljno sna, vaše telo misli da je u fazi preživljavanja. I šta onda ono radi? Ne da salu da ide, salu ide poslednje. Zašto? Zato što je to jedan dragocijeni izvor energije. Dakle, ukoliko uzmemo u obzir da su masne naslage izvor energije za crne dane, a vi vašem telu ne dozvoljavate da odmori dovoljno, imamo za posledicu da vi, iako trenirate, iako imate kalorijski deficit i jedete, 5-6 puta dnevno pomalo, posledica je ta da ćete jako sporo gubiti kilograme i da će sve to biti izuzetno mučno. Budite mi dobro, spavajte dovoljno i naravno zapratite me za još zdravih saveta.